Dobro ljudi, ovo je moj novi kanal na kojem ćemo snimati Bombi i Clash Royale. Zvao sam Sonča Gaming, ja sam s tog kanala, ali otvorio sam novi, pa igrat ćemo Bombi i Clash Royale. Prvo predstavim bazu, ovo je 23. level. Vojnici, Stone Storage level 4, ovako vi pročitajte. Samo da sam vojnike sabirite. Kuda je najviše? Ova 42. Stavite to. Sada pređemo na borbu. Inače, posle ovog klipa stavlja se ovako, kako vam kažem, ima i filmove o Bombi, pa ću ih postavljati. Znači, dobrodošli na moj novi kanal. Igrat ćemo 2 napada. Ok, samo da nađemo protivnika, izvinite što malo glasno znači mene glasno tiho pričam. Ok, znači nema nikog ovako, dakle svi su jači od mene. Vidimo ovdje. Ok, pa nije jak. Sad ćemo. Ovdje. Okej. Hajde. Nisam vidio ovaj top. Ne. Sad ne znam ćemo uspjeti. Da idemo njegov pas. Ima puno kupica, ali slabi. Ajoj. Hajde. Daj, ne. Ništa dok. Daj. Prvi napad ne uspiješ. Obično nije ovako, ali to je bilo to što se tiče ove epizode. Ovo je malo upoznavanja. Sljedeći epizod će biti vrlo duže i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao.